Kostić. Imaju. Slučajno, ali? Na član 15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Dveri. Izvolite. Poslanička grupa Dveri smatra da sva krivična dela koje se tiču maloletnih lica treba da se još strožije kažnjavaju. Zato je naš amandman bio da se kazna od 3 meseca do 3 godine poveća od 6 meseci do 5 godina. U vremenu koje je pred nama sigurno da će sve više i više biti stvari koje nam dolaze iz Evrope, gde su se oni izuzetno dobro usavršili u tim svim radnjama po pitanju nasilja nad decom. Tako da smatramo da bi povećanje kazne po ovome zakonu i po ovom amandmanu bilo neophodno.